Srbija je jedna od glavnih kapija ka Rusiji i kažu da čak i najmoćniji ruski oligarsi sada koriste Beograd da bi išli do Moskve. Međutim, kako se koji avion uputi ka pisti, tako stigne dojava, do sad ih je već bilo tri, da je u njemu bomba. I onda se procedura poletanja odlaže, sve se proverava, mora tako, a nije ni neočekivano da se ovakve stvari dešavaju. Šta se dešava na nebu iznad nas? Od drona u Zagrebu do lažnih dojava o bombi, pričam jutro sa Igorom Vranješevićem iz avioagentom iz Jumbo Travela. Dobro jutro. Hvala Igore što si sa nama. Sad da je neko srećnije vreme, da nije korone i da nije rata u Ukrajini, ja bih te pitala za to zašto je ovolika pomama Srba i koliko mi to para imamo kada pričamo o egzotičnim destinacijama. Međutim, najveća egzotika u ovom trenutku jeste dron koji je pao na Zagreb. Još uvek potpuno nejasno šta je to. Dakle, čujemo dron, priča se i da je raketa imala, nije imala eksploziv. Mene interesuje od tebe kao iskusnog avioagenta, kako je moguće da taj dron stigne do Zagreba, a da nijedan radar i nijedna kontrola leta ne reaguje? Pa šta to leti oko nas? Pa jednostavno je, dronovi kao takvi, oni lete ispod radara, tako da praktično radar ne može da ih uoči. Moguće neko, da kažem, vizualno da uoči taj dron, ali ovako radar sam da ga uoči jako teško. On je tako konstruisan da leti i da obavlja svoje operacije i poslove, a ovo je malo zalutao. Pa promenite radare, pa dajte, očigledno je potrebno da radari prate sada sa dronovima malo... Pa sve se menja, pa će verovatno i to da dođe na red, ali verovatno nije tako jednostavno. Ja se ne razumem u radare, ali verovatno se mora nešto promeniti, napraviti neki drugačiji koji hvata, da kažem, niži opseg letenja. Ali razumeš se u kontrolu leta, dakle ovo je bilo van njihovog opsega. Od koliko ide u principu kontrola leta? Zaista te brojke, ne znam, tačno, ali je suština da te male letelice, bespilotne letelice, one jednostavno lete mnogo nisko da bi bilo koji radar mogao da ih uoči, da ih vidi. Avioni poleću sa, da kažem, nulte tačke, ali oni poleću sa aerodroma koji su kontrolisani, tako da, a dronovi mogu da polete bilo otkud i da slete bilo gde. Tako da to je jednostavno nemoguće kontrolisati celu površinu, celu teritoriju zemlje. Te slike iz Zagreba su nas dosta uplašile, podsjetile na nas i na 99. Međutim, brzo se Srbiji, kako da kažemo, resetuju i okrenu nekim lepšim temama. Lepša tema u poslovnom smislu, mada je to tragedija naroda, jeste to što je Srbija je u stvari sada glavni, je li tako, evropski... Pa jedini evropski prevoznik koji vozi na relaciji Beograd-Evropa, zapravo Rusija. To uz, naravno, Turkish Airlines, koji je delimično u Evropi, delimično u Aziji, ali generalno to su jedine dve kompanije, Turkish i Air Srbija, koje lete na relacijama prema Moskvi, prema Leningradu, prema St. Petersburgu. Tako da, to je lepa vest za nas. Generalno, nas niko trenutno ne prisiljava ili ne ograničava da mi to ne možemo da radimo, tako da je sasvim normalna stvar i poslovna politika aviokompanije je takva. To je jednostavno nemoguće sprečiti. Ukoliko postoji tražnja za određenom destinacijom, normalno je da otvorite i više letova. Mi sad imamo dva leta prema Moskvi, imali smo jedan. Dva dnevno, da. Od kako je Aeroflot ukinuo svoje letove, nije on ukinuo samo za Beograd, nego za sve destinacije, sve međunarodne destinacije. Znači, Aeroflot više ne saobraća trenutno prema međunarodnim destinacijama, samo unutar Rusije. Tako da, od tog trenutka se otvorio prostor da se ti putnici prevezu prema Rusiji, tako da smo mi otvorili odmah drugu liniju, drugi let. E sad, ono što je interesantno, ti sa svojim timom radiš upravo to. Dakle, ti si taj posrednik između kompanije i čoveka koji sad može da zove, recimo, ako je to neki ruski oligarh iz Monaka ili iz Londona, je li istina da se takvi javljaju i da im, da kažemo, završavate karte ka Rusiji? Pa, nema ograničenja u tome ko će biti putnik na letu. Ukoliko postoje jasna pravila, dakle, za putovanje iz zemlje u zemlju, svi putnici koji, da kažem, apliciraju, koji su dozvoljeni na tom letu, oni mogu da se nađu na letu, tako da može da se nađu i oligarh, i patrijarh, i bilo ko iz Rusije, jednostavno nije zabranjeno tim putnicima da lete. U stvari, ko ume da sluša, Igor je sad upravo sve rekao. Neću pitati je li to bio Roman Abramović ili Melničenko koji je ostao bez broda, ali je očigledno da se
sve preko noći promenilo. I koliko sad u stvari Air Srbija može, na ovome ružno zvuči, ali je tako, da profitira? Pa, ta relacija... A koliko može da izgubi? Može li da bude kažnjena? Pa, u principu ne može da bude kažnjena. Može samo jednog dana da neko kaže, e, vi više ne možete da letite, pošto, eto, želite da se pridružite Evropskoj uniji, pa to vam više nije dozvoljeno. I u tom slučaju mi možemo da donesemo odluku da li ćemo letiti ili nećemo letiti. Da li to očekuješ? Pa ja očekujem da ukoliko neko to bude zatražio, da ćemo mi to jednostavno morati da takvu odluku donesemo. Ali to nije humano prema ta, da kažem, te izjave koje su upućene na naš račun, na račun Air Srbije, na naš račun kao Srbije, nije humano. Ne radi se tu o zaradi. Tu se radi o velikom broju naših državljana koji žive u Rusiji. I prosto nije normalno da ti naši državljani nemaju nikakvu vezu sa maticom, nemaju nikakvu vezu sa zemljom, nego jednostavno moraju nekim kopnenim putovima da se dovijaju da dođu do Srbije. To je velika razdaljina, put nije tako lak, mora da se zaobiđe cela Ukrajina. To je prosto nemoguća misija. Da. Sad i avion kada leti, on zaobilazi Ukrajinu. Tako da normalno nebo nad Ukrajinom je zatvoreno. Tako da bukvalno ide preko Litvanije, preko Slovačke, Poljske, Slovačke, Mađarske, pa onda dođe u našu zemlju. To je okolni put od nekoliko, da kažemo, od skoro 1000 km više. Da, pošto ruska avijacija ne deluje, dakle tamo nema vazdušnih borbi i ovi dronovi koji lete, eto, slučajno baš do Zagreba je jedan dron sa eksplozivom doleteo. Dakle, oni nisu na istoj visini kao putnički avioni i to ne bi trebalo da bude problem. To ne utiču uopšte, da. Dronovi utiču samo prilikom poletanja ili sletanja ukoliko se nalaze u blizini zone aerodroma. A sve što je van zone aerodroma jednostavno utiče, jer avion vrlo brzo dostigne neku visinu koja je sasvim bezbedna i na kojoj dronovi ni ne mogu da lete. Hajde da završimo ipak sa lepšim temama. Vi beležite ovih meseci i kako se korona mere ublažavaju, neverovatan rast putnika, mi smo svi željni, mada smo mogli da putujemo, išlo ste masovno i u Tursku i na neke druge destinacije, vi beležite neverovatno interesovanje, za koje tačno destinacije u stvari, gde najviše, Italija se otvorila. Pa Italija se otvorila, evo sada, samo sa nekim antigenskim testom, u principu bilo koji putnik, da li je vakcinisan, ne vakcinisan, može da uđe normalno. Ima i drugi država koje su se otvorile u međuvremenu, na primjer Republika Irska, tamo može da se odleti bez ičega, Norveška, Danska, Švedska, te da kažem. U Irsku bez testa? U Irsku bez ičega, kao pre korone. Znači, samo, naravno, uz posjedovanje odgovarajuće vize, ukoliko je potrebno. I jednostavno, samo poletite avionom, sletite tamo i ništa, apsolutno, kao pre korone. Kao da ništa nije bilo. Evo, Maldivi su sada, od pre neki dan, još nije ni ažurirano na sajtovima, ukinuli PCR test. Bio je potreban PCR test za dolazak na Maldive, sada više neće biti. Menjaju se stvari, ali rapidno. I u principu će sve doći do toga da će jednog dana sve da se vrati na neko stanje pre korone. To je neki, koliko ja vidim, scenario u celom svetu. Svi kažu da je ovaj rat tome pomogao. Ja ne verujem nešto u to, ali se jednostavno desilo u istom trenutku. Otvorio se rat, a s druge strane se zatvara priča o koroni. Da, ali sa treće strane, u Kini je trenutno 35 miliona ljudi u karantinu, red je ispred COVID ambulante u Zemunu, tako da samo budite dovoljno inteligentni i zaštitite se, eto, to minimalno u kontaktu s drugim ljudima da biste mogli da, recimo, planirate neko letovanje. U ovom trenutku, sad, kad bi ti neko rekao, možeš da putuješ gde god hoćeš, šta bi izabrao? Pa, ja bi izabrao neku daleku destinaciju. Mene to privlači. Pa, na primjer, evo Jamajka. Recimo, otišao bi na Jamajku, jer Jamajka tokom cele korone držala potpuno otvorenu granicu za naše turiste. Ali je skupa, bez ikakvih... Pa nije toliko skupa. Možda je malo skuplji avio prevoz do tamo, ali kad se sve upakuje u jedan aranžman, neće to biti nešto preko 1500 eura po osobi, koliko je, recimo, neki aranžman za Maldive ili za bilo koju drugu daleku tropsku destinaciju. Pomenuto o tome što sad čak i ljudi koji nemaju toliko mnogo novca, mnogo daju na putovanja, zato što smo sa koronom i sad sa ovim ratom svi u duhu carpe diem, uhvati dan. Dakle, doživite nešto lepo sad, jer niko ne zna šta će da bude sutra ili za mesec dana. Bilo je skučeno, veoma prosto je bio skučen i onda su ljudi putovali na destinacije gde su mogli. Tako je, tako je. Meni bi, recimo, strašno kao terapija prijela Argentina, Patagonija i sve to, ali o tom potom doćemo drugi put. Zaista. Dobro, mnogo hvala, Igore, na gostovanju. Nema na čemu. Koje ipak nekako od onih strašnih vesti iz početka završili smo sa nadom da će sve doći u normalu, ali treba to sad preživeti kada govorimo o ljudima u Ukrajini, njima je najteže,
onima koji trpe napade, a svi ostali u Evropi i u svetu, osim nas koji smo to preživjeli pre 23 godine, nemaju pojma o čemu se zapravo radi. Zato se radujte i kupujte sebi uspomenu.